Viper, Visper, šta možeš ti? Ja sam Visper, mogu da pričam sa tobom? Visper, Visper, šta možeš ti? Ja sam Visper, dolazim da ti pomognem. O, Visper, stalno gubiš stvari. Nemam vremena sada da tražim. Gde sam stavila svoju kartu? O! Psst. Ja sam Visper. Mogu da pričam sa tobom. Ko si ti? Ja sam Fern. Ja sam arktička lisica. Izgubila sam čopor. Tvoj čopor? Moja porodica. Mnogo će se brinuti i bojim se da ih neću pronaći. O, ne! Pomoći ću ti da ih pronađeš. Da li ti ovo treba? Našla sam ga iza mleka. O, da! Hvala ti! Zatvori oči. Psst. Oči sklopi, Visper stiže i pomaže. Izgubila. Izvini, teško mi je primetiti u snegu. Zato si izgubila čopor. Pa, kojim su putem otišli? Onuda, čini mi se. Ili možda ovuda? Treba nam pomoć. Gerti, da li me čuješ? Dođi da mi pomogneš. Zove. Visper, ja te čujem. Fer, ovo je Gerti, moj najviši životinski prijatelj. A ja sam Otis, njen najdraži ptičiji prijatelj. Drago mi je. Pa kako možemo da... Dakle, pitala sam kako možemo da pomognemo. Izgubila sam čopor. Porodicu. I ne možemo da ih vidimo sa ove visine. Sve mi je jasno. Popni se. Wow! Vidim kilometrima daleko. Idemo ovuda. Oh, onda Fern, zašto ti i tvoj čopor putujete tako daleko? Fern, gde je nestala? Ovde sam. Arktičke lisice zimi moraju da se kreću da traže hranu, ali još ih nikad nisam izgubila. Bez brige, naći ćemo ih. Tamo, vidim da se nešto kreće na brdu. Sigurna sam da sam nešto videla. Da, jesi. Nemoj da se pretvaraš da nisi. Ne, nisam, sigurno je sam pobegao. Pa, zašto ti se onda dah osjeća na ribu? Zdravo svima. Zdravo, da li ste videli čopor arktičkih lisica? Zapravo jesmo, zar ne, Berte? Otešle su onuda. Ne, Berte, otešle su onuda. Definitivno je bilo onuda, Beri. Ledenice, bo onuda! Bilo je onuda! Hoćemo li da krenemo? Mislim da bi trebalo. Bilo je onuda. Ne, bilo je onuda. Pogledaj tvoje tragove u snegu. To je to!
Fern, mislim da znam kako ćemo da ih pronađemo. Tamo, tragovi arktičke lisice. I to mnogo tragova. Ura! Napred, hrabro, idemo. Tragove te pratimo. Lisica se teško vidi. Sa tragovima samo idi. Tragovi ovde prestaju. Ali gde je čopor? Sigurno je tu negde. Mama, tata, Freddy! Vidi ti to. Oh, Ferni, oh, mislili smo da smo te izgubili. Nju je lako izgubiti. Hvala na pomoći, Visper. E da, ostajao mi je čopor, ali bilo je zabavno. Srećan put! Oči sad zatvori, Visper i drugari rešili su sve. O, Visper, nemoj tako da se šunjaš. Izvini, mama. Da li ovo tražiš? Moja karta. Kako si je pronašla? Lako. Bilo je kao da tražiš čopor arktičkih lisica u snegu.